Došli smo do Roleta, subota, pripreme, idemo, ljudi, pripreme, sutra idemo jako. Evo, danas ćemo vam snimiti jedan video da vidite kako izgledaju pripreme. Jeste. Kod našeg Roleta. Tako je, Rolet, tako je. Kako ide gore sve, salam alaikum. Jo, jale ćemo salam, gdje sam morio, brate? Kako si mi, pao sam, ne pitaj me. Ha? Ma pao sam. Jel stres ove traktori ovde? Ma nije stres, pretres. Pretres, ne bi više petio. Ma kaki, pa jebem ti para. Kakve pare, ne bi, vjeruj da sam gotovo poludio. A oblačao sam nešto lijepo to? Ja sam pa tebi, pa mi ne znamo kud udaramo gore. A šta ćemo ako pikiši, valjda neće. Ma valjda nema, gledaj. Hoćemo dobiti večeras. Ima šator, ima jebeš. Hoćemo dobiti večeras, hoćemo. Dobit ćemo. Evo nas Raja Drole, došao po mene, pošto sam ja bez auta ostu. Role, došao po mene, idemo sad direktno na lokaciju kod Roleta gore. Da vidite gdje će biti traktorijada i vidimo se sutra ako Bog da. Tako je. A u nastavku ćete da vidite gore sutra kako pripreme idu. Tako je, sutra će biti van, a i večeras će biti. Večeras će biti dobro. Evo ljudi, ja smo Role iscrtali. Evo vidim. Gleda, evo ga, tabla, znači koga zanima Role, vidit ćete. Plavi sprej, piše Role i pratite. Ima na svakom odvajanju napisano, znači kud je. Ima li gore Role sada se skriće više? Nema više. Znači ovo je zadnji. Gora mi je zadnja kuća. Evo sad idemo ljudi do kraja gore da vidite. Zadnja kuća, gora mi desno, sad će gora. Kuća i desno idu, znači. Jeste, idemo pravo u nju. Pravo u nju mjesto je, nema ga boljeg na Dunjalu. Ne smeta nikome, jel da Role? Nikome, u Boga. Samo se stresirao Role, je. Pretresirao, nije trese, pretresirao sam se. Boji se ti neće to proći dobro. Bože. Ne ješ lajvat narodni 7 dana. Pa kako me lajvanje, da mi je da odahnim. Da mi je sutra da odahnim kako Rola, ljubite, brat. Sutra ti još moraš izdržat pa kad crkva. Sutra, a večeras nima spavanje. Večeras pripreme sve. Ništa, evo. Mi ćemo ti pružiti podršku koliko možemo. A, brat, sve lijepi. Evo ljudi, vidite, znači od betona samo asfaltom. Evo table. Evo piši. Evo ga. Evo table, Role. Evo je ruža, evo. Evo vidite, prema šumi. Evo. Traktorijada kod Role, yes. Taj sad ovamo i dolazimo na lokaciju. Evo nas ljudi, dolazimo. Jel ovo kota? Yes. Evo kota. Evo kote ljudi. Evo gdje će biti ta traktorijada. To je to. Pripreme su u toku, gledaj Mercedesa, Rola. Gledaj ekipi. Rola, sator se vano širuju, treba još da dođi satorak. I ovaj repetitora, izginčom i ovdje Rola. Gledaj tam, na sve. Pa sve tvoja njiva? Sve. Pa naplaćuješ to svi ovu? Ništa, sve džaba. De laži. Sve džaba lovom, samo što ražem što će platit. Ne, repetitore naplaćuješ. Aha, samo jedan plaćim od ono. Evo obdala se vozi tamo, idemo tamo Rola, ovo start. Joj, koliki si drž. Start biti, jel tako Role? Koliki su Role, nogade Role. Jel obdala start? Jedan mi nogade rešimo. A šta sači Role, ovi brojevi, šta je ovo? Odi jebi, ba, ljudi me jebu ovo. Če si, brate, mu se imaj, si mi dobro. Role, odi vam do dodatak. Šta je on dobu koliko je? Sve ću sve traktor jedan da vozi. Nemoj se zati. Evo ljudi, odakle se vozi. Tu će biti ta čuvena traktorijada. Tu je glavni voditelj, naš Milomir. Česte, momci. Šta ima? Jesi mi dobar? Zdravo. Dobro je, hvala. Jeste spremili u sve? Jesam, imao sam posnimao, pa odo da izmontiram, malo to objavim. Evo sad sam njima rekao šta će oko klada da pripreme, da to malo isijeku lance, da smontira i to, da to bude sve spremno. Nemo mi to ujutru kad pripremati i rato. Jeste zadovoljan ovo što su do sad radili? Jesam, dobro je. Biće dobro, a? Dobro je. Dobro, štiti neki dijelovi, ali je uglavnom ok, dobro. Biće to dobro. Ja sam u pauzima snima ljudi, što je ljudi ovdje. Bravo, momci. Ima, kako je? Uvalio se, ej, je čio kloša. Ide i kula životom, a? Ovo će biti poznat ovaj kula, žuk. Evo. To prikane svaka ti čast. Ovo će biti bolji kula. Kaj udri prikane, nek je prilike. Bro, pođešte, ja i tražem. Dobar. Pravi. Daj to, Jare, nek se dao tablete. Ide ta udarna ekipa.
Momci, daj odgovorniji sa sutra. A s čime? Ide babi nasljednik. Nema, spremili ste, što ima? Jesi išao da digneš? Role, jel to doručak, šta je? Hajde. Jel doručak? Da je hljeb, kaški. Jel doručak, Role? Doručak, hajde. Ha? Da je hljeb, a te prije malo kasi. Počeli dijete da vuke moje lance. Šice, rodi vam malo u kadar sa njim da progovorimo. Molim vam da jedemo, Šice. Umoći malo kod njega. Ali soli malo, ej! Jebo ti svoj mati. Jebo ti ja mati. Jebo ti ja mati, Šicara. Najbolji komar ispada jebo ti svoju mati. Da zakaču, zakač tamo, zavod to odmah. Role, gledaj sad šta radi, Role. Hop, hop! Sam zakač tako. Evo ga ljudi, idemo, test. Ajde, sad digni druliku. Sutra traktorijana. Vidi tamo koštale, kod jabuke one dole ostane, ne smije to. Koštale? Ona više ne. Ovo je ovo već je za sutra. Kuće ga. Dobro, moći. Vozi tam, stale. Ej, sad ću tuda. Ja mi, eke me. E, digni druliku. Digni druliku. Vozi kuće. Digni. To, aj vozi sad. Čekaj, izduva, guva na vam. Prvo, dobro vozi. Vuče ga deda, vuče ga deda. Otkačte. Ibro, šta ti misliš, kako će biti sutra ovdje? Pa trebalo bi biti dobro. Trebalo bi, najavljaju se ljudi i oča koji dolaze. Kakav je teren ovo, ti znaš? Teren je za 10. Nemoj za 10. Znači, dobro. Za to dokazivanje. Ne smiješ. Evo vidite, jedan šatre namontiran, uskoro ide još. Pripreme su, najjako, toku. Moj Fergo, jesi još što radi traktor, jesi još mašine što radi. Čiji si ga pojačao? Pojačao, ja sam njega pojačao, Role, tri turbine su u njemu. Tri turbine? Tri turbine, nema nije ni. Ajde, koliko je vuko sad ovo? Ovdje dva okrugla kubika. Ja. Dva kubika okrugla. Šta misliš koliko Šicer mogu sad kad ga zakačio? Ne mere ni ovu sa Fergo moju odvuku. Šicer ne mere ni on ni odvuć, jebo to, nekako. Evo, gdje je Šicer? Šicer je? Ja sam bio s tobom. Gledaj šta radi Fergo, jebo te pitate. Gledaj Role šta radi Fergo. Gledaj Role. Sutra kačamo 3,5 kubika za njega. Jeste, lavam. 3,5 ćemo sutra. Koliko sad izvuku? Sad vozi 2 kubika. Ajde, 2. Sutra 3,5 ćemo stati. Aj, ovo od 2,5 kubika, odmah. Gledaj, jebo ga, zeta. Gledaj, gledaj šta radi, gledaj. Role. Šta ti radi s traktora, no, gledaj ovu! Ovako da staviš na srce, viška. Gledaj šta ti radi, ne žali ga, Role. To mogu brzi, Bože, nije treća brza. Ovako samo. Uništit će ga, Role. Druga šta brza. Ej, čovuke nisu uništili, ne mere ga uništiti. Aj još, polako, aj još. Dobar. Aj još, još, još. Dobar! Daj meni, ej! Gdje si ići? Evo, gdje si ići? Oj, ode on! Ne daj Role njemu! Če napravo? Gledaj! Ode Role! Ode on! Ne daj Role, sjebaće. Ne mere, što to jebova zemlja?
Pa čekaj. Gledaj, obojica kači, obojica. Čekaj tu mi da. Hajmo dolje, vidimo. Hajmo. Pa daj, ako će ti ovdje čekrko mi navući to ovdje. Čeba, onu kladu. Čeba, vadi to na napolje, skoni. Što? Sad će napravo. Ona je teža nego ovo ide. Oj, sad će ga otkinti, gledaj ovo sad. Oj, šta radi sa njega, majko moj. Gledaj ovo. Gledaj ovo, udar čukola. Daj šice, ne daj ti da mu radi ovako s traktora. Gledaj! Gdje ćeš to udjeti? Ko će ovaj roga? Šta da radi? Ajde ga pravi. Ajmo ajde ti ispušenu gumu vam. Ma ne možeš ja napraviti glaja. Gleda šta radi? Ali svi je tako isto ovaj trepno. Još mi goste pogaš, jebolaš ga, zanavi. Joj, Rola, jebolaš ga. Nemoj zato mi! Otkini će, ou! Dolfine, bo! Kuće traktor napad. Ode ovo sad, gledaj sad ovo. 39 keba prije rata. Gledaj sad, ode ona, gledaj sad Rola, puca. To će ga prevrnuti. Oj! Oh yeah. Gledaj ovo što mu radi, gledaj. Oooo! Ovo je kola! Oooo! Gdje si Ivane? Gdje si jabuko moja? Evo Ivane! Gdje si Rola? Kako si si Rola? Jebo te, jebo te! Odakle su ovi došli Rola? Ovo su ljudi došli čak iz Amerike. Nemoj. Austrija. Austrija i Amerika, došli Maksus Rola. Maksus, zbog tebe. Maksus, evo došli. Snimaj ovo Rola. Tako. Ivan doktor, jel tako? Nije Ivan, Ivan muzičar. A nije muzikant. Doktor. Ivan muzikant. Ja mislim i ovo je mali muzikant, i ovo je. Znači, ima da drma sutra. Večeras. Večeras. Večeras oni sviraju. Opet. A večeras oni. Pašo na tovare. Evo pa i ovo. Ja. Dva auta smo. Nemoj pričat. Ooooooo! Jesu te ispoštovali. A jel palo Janje, jel pala mrtva glava? Ošlo je, ošlo su po Janje, ošlo zakolju. Mi će odat će digni dron, ode do ovdje. Smijem ja dići dron ovdje Rola? Smiješ, diži sve drolje ovdje što postoje. Samo pazi mantenje. Jel ne? Da ga neće oborti. Ja da neće oborti, jebote. Reci mi koji je moj repetitor. E, tvoj repetitor. Evo ga, evo ovaj. Ovaj. Imao je bolje robio. Drolja, nemoj da bi slušila Ivane. Slušila na repetit, rekao sam si da mi je repetitor ovdje. Ide deminiranje, evo, šicer je spremio rukavice. Moram se šljemove staviti. Ima šljem kakav za njega. Deminir. Evo šljema, evo šljema. Slučaj da ne pukla. Ja da ne dobro ne pukla. Da ne bi pukla. E, ova žica dobra. Ne, ona prišti na otisak, neće na tvoj, na moj, hajmo na tvoj. Hajmo na tvoj. Hajmo Rola. Volim. Samo se osmaknite bez bijednog. Ovdje stanite da. Može li kameraman makar malo? Ti možeš. Hajmo. Ej, pazite da ne pukne ljudi, da odgovaram za tako. Sačkaj, tražite tam prvu. Mi na lišu odgovornost idemo za vam. Volim, mi ćemo sad evo po makaru i džehennem zajedno išli. Kako bude, bude. Pišti, stan čemo pišti. Klameri, moraš klameri. Aha. A moramo Role. Polako, pasi. Pasi tu, e. Ajde! Puče! Puče! Iskide pa! Odašnja! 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 Jesi dobar? Rebio šljem, jebo! Puče šljem! Ima li, jeste našli? Daj da vidimo, jeste našli? Ima lijepo! Evo je! Evo je! Evo je! Evo je!
šteta je. Evo pa štete. Moramo još jedna, ajde. Hop, blizu. Nije. Evo ga Raja, Role je već pri kraju, pripreme su gotove. Sutra će biti show. Sutra će biti. Dođite da uveličate ovu manifestaciju. Role, Milomir i sudija Mustafa obećavaju nezaboravan provod. A Šicer, ko Šicer? On će janje da ubije večerac. Bravo, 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 gledaj robe, gledaj robe. Nije ni skupo. Koliko je bilo to janje? 500 oja! 500, nije ni skupo kad mi ne plaćamo je. Role, Role, rekao da 20 maraka. Aj, Role. Ljudi, večeras, do po noć se sjedi, a sutra čekujemo ostalo. Oj, jo. Zmirla se. Idu, evo, sad imam ono sliku. Eto smo joj ovdje. Milomire, šta ti misliš, će biti ukusno? Ovoće kako. Daj vam. Ili odmrnuto, sad ćemo odmrnuto. Da, evo vama, evo vama. Udari malo samo da probas i čupat gore. Trenutno ljudi kod Roleta ima da se ubijemo večera. Nemoj otkin samo Musa, sam polako. Pohrđalo vjerovatno unutra. Ide, piče se, miče se. Eto ga, eto ga. Ide. Irca, jel ovo stižu traktori? Stižu u traktori. Stižu sve. Nemoj se sad. Jes, moj kao. Eno i već se rijedaju. Da nam dođe Marisa plesat imamo. Bolje da ne znam. Kad je stigao Šaraf? Sad. Znaš ti kad ja u kući su sad. Znam. Pa pratim tam te komentare. Ništa Raja, vidite, polako se okupljaju svi. Tu je već pripreme uveliko, Mirel je umoran, ali Mirel će izdržati. Mireleve su pare sutra. Šampioni stižu. Stižu šampioni, gledaj majicu. Nova pravila. Šta ti je čovjek? Ovaj braće iz Dolji Rejnaca napadaju sutra. Gledaj, napadaju sutra sve. Na Tuković su podbacili za prvo mjesto, za 20 tim. Ej, hajde, bit će sutra pokoli. Eno dvije klade za lahku, pogledaj jesu dobro mjeta. Jeste li moći razvojiti od zemlje? Ne veri cijepati, kao li gulave su nekakve. Namjerno uzimo je bolji, jer nije stio kaj. Dobro vidiš, opredinim te za vraćanje klade. Pa dobro, jo, oni tu, samo... A sad ovo primačuješ još naše.